si, Tico? Molim? Dovuko si se na posao, a? Čekajte, molim vas. Šta da čekam, bre? Šta da čekam? Dokle da čekam? 20 puta dolazim, nigde nikog nema. Zašto pa imaš platiti? Ja sam duže tek danas došao. Tek danas? Pa šta si radio do danas? Gde si izvrđo? Švrtkaš, jer tako putuješ, lažna bolovanja. A ja plivam kravu po stranu. A ja vas duže ne poznajem. Pa ne poznaješ da to znam ja vas ko zlu paru, bre. Zabreko si u tu fotelju ko da ćeš jaja da izlegneš. A predmeti se ruše. A čekaj, bre, malo čovječe! Sramota, bre, ovoliki kupus držiš na stolu. Aha, evo ga. Evo ga. Ovo je moj slučaj, vidiš, taj najotrcaniji, vidiš, taj krš od predmeta. Velite, prvi put da držim u ruke. Prvi put, glavno je da si se lepo raščešljao. Nijednu boru na licu nemaš. Ko Playboy izgledaš. A ja 20 dana perem zube u komšiluku. Kad god povučem vodu, ovo mi padne na glavu. Ovo, evo. Zabovijem na Kozarskoj šolji, dok vi ovdje delite viškove. A? Kakvi bre viškovi? Evo, tebe mi se pritisak sroza na nulu. Šta si zimao koala? Ma do Božje kuće ima da vas ganja, dok god mi ne popravite kupatilo, da ne pišam iza kuće. Iz koje li si ludnici izašao da mi je znati?